nas podržava i čak je ideja da se zameni na mestu patrijarha Porfirije direktno Božijom voljom i Božim rukovođenjem Srpske crkve. To je moja ideja. Da Bog bude naš patrijar. Dobro, ali ne cvetaju ruže ovde, da ne kažemo da zapravo venu, ali kada pogledamo da li se te iste organizacije trude da zamute vodu i u drugim delovima sveta, evo na primjer u Sjedinjenim Državama imate dva kandidata za predsednike, jedan se spori sa porno glumicom, a drugi govori da su mu ujaka pojeli kanibali i govori da mu je sin poginuo u Iraku ili u Afganistanu i tako dalje. Dakle, sve to tačno. Ja samo, evo ovako, mali uvod. Si, je li tako? Si je otišao u Francusku. Gde je završila supruga Sija? Pevanje, na Sorboni. Gde studira jedna ćerka Sija? Na Sorboni, u ovom trenutku. Gde je studirao Pol Pot? Na Sorboni. Gde je Enver Hoxha studirao? Isto na Sorboni. To je komunistička linija, ta francuska. Ali sad Francuzi dolaze pod evroazijsku zonu, to je od La Manche. Puštaju američku zonu. Pa gotovo je, da. Ne mogu. Pa ima jedan broj francuskih suverenista koji je za generala Lafayette, koji je ključ od Bastilje ostavio na imanju Georgea Washingtona i tako dalje, to je ta sloboda, jer kip slobode je francuski poklon Americi, ima ta linija, međutim, pošto se raspada Američka federacija, sad ćemo dođemo na tu temu, u stvari, to onda je jedna vrlo, vrlo slaba linija, a ovaj istok sve više jača i jača. E, a druga ćerka studira na Harvardu, isto ga Sija. Pa sad, pazite to. Sada ispričam nešto za Norodoma Sihanuka, koji je bio stari Titov prijatelj i koji je bio princ i posle kralj Kambođe. I sad pitaju, pa posle to bila crveni kmeri su preuzeli. Da, tad se zvala Kampučija. Kampučija, kad je došao Pol Pot, iste Sorbone, tu gde studira i Sijeva ćerka. I sad pazio, kaže novinar pita ovoga Norodoma Sihanuka, kaže, gde studiraju, kaže, vaši sinovi, malo da ga, pa kaže, evo ovako, kaže, jedan sin studira, kaže, u Moskvi, a drugi, kaže, studira u Londonu. Kaže, za ovog u Moskvi sam siguran da neće biti komunista, a za ovog u Londonu ne znam. Nisam siguran. Sjaj. A gde je sahranjen Marks? Pa na Hemstedu, brate, u Londonu. Gde je Marks? Nije u Moskvi sahranjen. Tu su oni stavili Lenjina, koji je Mongol.